Evo, dragi moji, danas još jedan kolač, kao što vidite, ali ovaj put neću ovaj kolač načinjati zato što sutra ga nosim za moje snajkice. Rođendan proslavljamo tamo i kao što sam već rekla u videu, svi su vegani, vegetarijanci, svi zdravo jedu, tako da sam napravila jedan zdrav kolač. A ovo je gore slovo kako se ona zove. U daljem videu vidite kako sam ga napravila. Dobar dan, dragi moji. Evo ga još jedan. Vidite što stoji ispred mene. Znači, pravim opet neki kolač. Zamislite, naučila sam da pravim kolače. Je! Idemo dalje. Šta za ovaj zdravi kolač treba? Evo, kao što vidite, ovdje sam već prosijala brašno. 8 punih kašika ovako. Znači, ovako punih 8 kašika. Onda, šta mi još treba? Treba mi sojin jogurt. Trebalo bi normalno onaj... Bez, znači, ja imam sad ovdje ukus vanile, ali trebalo bi skroz onako, onaj prirodni da bude, ali eto, ja ga sad nemam kući pa ću da napravim. Ne, vezi, ovako ide vanilo unutra pa je nebitno. Treba mi kao i uvijek, zato što se ne koriste jaja, čija semenke. Treba mi malko samo soli. Onda mi treba oko 1 deci ulja, možda manje od deci. Možda stavite čak manje, ali ćete onda jogurta staviti više. Potrebno mi je, sad bi trebalo 2 banane. Ali, pošto su moje ove banane, ova jedna je jako velika, ja ću da stavim samo 1,5. Znači, 1,5 ću da stavim. Potrebna mi je sok od pola limuna, već sam iscedila tu. Potrebna mi je jedna naranđa koju sam jako dobro oprala, ali to samo zbog korice. Ne treba mi ništa unutra, nego samo zbog korice. Potrebna mi je 2 kašike meda, to je zaslađivač. Potrebna mi je oko 4-5 kašika badema. Ću da stavim unutra, ja opet neću, ja sam uzela ovaj što, inače ja ne volim onaj baš mleveni, nemam pojma zašto, više mi ovaj nekako paši, jer kad jedem kolač da ga ja osjetim onako da mi krcka pod zubima. Potreban je jedan vanilin šećer, potreban je prašak za pecivo, ne ceo, i potrebno mi je, nisam pripremila, soda bikarbona, isto samo mala jedna kašikica. Ja sam rekla sve, mislim da sam rekla sve, uglavnom gledajte kako ja pravim. Nećete pogrešiti ako budete radili kao što ja radim, znači nema nikakve greške i to je to. Sad najprije šta radimo, to će biti, najprije ćemo ovo suvo sve da napravimo ovdje. Evo ovako, potrebno nam je unutra da stavimo, kao što sam rekla, 8 kašika sam stavila brašna. Sad stavljamo ovdje još 2 kašikice čija semenke. Ovako, 2 kašikice pune. Tako. Onda stavljamo... Kao što sam rekla, prašak za pecivo. Ja sam imala zadnji put negdje otvoren. Našla sam. Ostala me zadnji put otvorena. Zašto bi se otvarila drugi kad imam već pola. Znači jedna ovako skroz puna kašikica praška za pecivo. Onda isto jedna kašikica sode bikarbone. Ja ovo koristim za sebe pa onako ono zdravo pa koristim i kolače. To je ona iz apoteke. I sad sam ga prosula. Uglavnom bila je jedna kašikica unutra. Vanilin šećer. Sad vi možete da stavite i onaj ekstrakt vanile, pošto ovaj baš i nije toliko zdravo. Ali ja sad nemam nego samo ovo. Šta da radim sad ja? Stavit ću to cijelo unutra. Nekako. I tu ću sad isto da napravim, da izrendam koru od naranđe. Možete, ako nemate naranđe, možete čak i koru od limuna. Ne bitno. Važno da nešto ima onako neki citrus, da lepše miriše. Evo, neću toga puno baš. I ova naranđa nije baš neka... Ej, kora je nikakva. Evo, tako. A dobro, kakva je da je. Evo, sve ćemo da stavimo tu unutra. Tako. I sad to promješamo. Sve tako to znači što je suvo, što se tiče, mislim da nisam ništa, da, zaborila sam malko, samo soli, samo tek, evo. Znači samo malko, evo. Aj, stavit ću samo još malko, ali ne puno soli, stvarno, soja samo je tako da da bolji ukus. E tako, ovo smo promješali, sad idemo na, i ovo što sam isprljala stol, vidi me kako sam isprljava. Znači stavljamo bananu. Jednu ovu veliku ću da stavim. Evo samo malo. Da, zaborila sam onu suvo, jao. Čekajte ljudi.
Sad sam vidjela šta sam zaboravila. Ovdje sam zaboravila da stavim bademe četiri kaške. Ej, zaboravno. Evo, uglavnom ovako. Evo. Stavit ćemo jedna, dve, tri, četiri. Tako. Opet promešamo, mešamo, mešamo. Idemo dalje. Rekli smo banana, koju ćemo da sa viljuškom. Jo, jesam vredna ja ovih dana, Bože dragi. Nemate pojma koliko sam vredna. E, ovaj kolač pravim, ovaj, sutra imamo rođendansko slavlje, moje snajkice koja je juče imala rođendan. Pa oni svi su vegetarijanci. I njeni gosti većinom su svi, ja mislim samo da baka da jede samo meso, čini mi se. Mislim da deda ne jede. I onda šta ćemo, moramo da napravimo. Sve, ja ću joj pomoći samo u ovome jednom malom kolaču. Pošto mi je rekla da ne pravim ništa, nema ništa, kaže. Ali dobro. Evo. Malo je tvrdo, ovo trebalo bi da bude zrelija banana, samo ako imate zrelije banane bolje. Ali ja ne mogu stalno u prodavnici naći da budu baš ono i zrele i sad svašta da potrefim, ne mogu. I znate šta, odlučila sam da stavim ipak i ovo još pola, nema veze što je veća banana, ali stavit ću i ovo. Znači dve banane cijele. Eto. Tako. Kad smo to sve napravili, onda dodajemo ovdje, dodajemo jogurt, kao što sam rekla, već ovaj od, ovako, dodat ćemo jedna kašika, dve, tri, četiri, pet puni kašika. I sad ću me sa tim i da mešam. Ovdje dodajemo sok od pola limuna, kao što sam već rekla. Sok od pola limuna. Dodajemo ulje. E tako. Ovo će biti, kako lijepo miriši, samo da znate. Uf. E tako. I sad ćemo da dodajemo ovo brašno, ovo što smo pomešali onako sve zajedno. Znate već šta sam bila pravila. Divno, divno miriš. Ako bude još nešto, ako bude malko gušće, ja ću vam pokazati šta ću još da stavim malo. A samo da vidim sad kad izmešam, da će da, kako će izgledati testo. Ovo je sad samo jedan od kolača koji ću ja da napravim za sutra, a napravit ću još jedan, to ću vam možda snimiti, a možda će drugi put, vidjet ću. Pošto je malko gušće, ovdje ću da dodam, odmah ću vam reći, ovo bademo ovo mlijeko. E sad samo otprilike da vam kažem, ja mislim da ću da dodam jedan deci, jer ne volim baš kad je onako kolač, kad je su previše. Evo ovako, ja ovako ovo sve radim otprilike, samo zbog vas merim, inače ja uvijek pravim sve otprilike. Evo, jedan deci sam stavila. E, sad je super. Masa je prava. Bravo za mene. A kako lijepo miriši, samo da znate, još kad se to ispeče. Zato što i ovaj jogurt je isto od vanile. Tako da je sve super. E, sad ovo samo sipamo u jedan pleh.
Ovdje nema sad nešto puno mase, pa ću ja možda da napravim samo ovaj jedan mali. Evo, ja imam ovdje jedan mali ovako, četvrtasti, pa ću to da napravim. Nema potrebe sad neki veći da stavim. A vi ako želite malo veće da pravite, vi samo poduplajte ovu masu i to je to. Eto. Sad samo da prebacimo i to je to. Izvinjavam se, sigurno ste primetili da ja nisam u videu stavila med. U stvari ja sam njega stavila, ali nisam snimila. U tome je problem, zato vam sad govorim. Ja sam ga ubacila onda kad sam ubacivala jogurt i ono sve. E, onda sam ga ubacila, ali sam bila prekinula snimak, tako da nisam primetila da nisam snimila. Znači, idu dve ove kašikice, ja sam ovako stavila ove, uglavnom manje su malo, nisu velike. Izvinjavam se, puno se izvinjavam, danas mi je prebukirana sam skroz. Saspem ovaj kolač u to. Ovo što sam zamislila. Kako miriši. Ekstra, ekstra miris. Vidjet ćete koliko je ukusan kolač, a kao što vidite, zdrav. Ovdje vi možete da dodate ako želite i ono heljdino brašno malo, mada vam neće biti tako kompaktna masa. Ali podelite, makar stavite onako 60-40 ili 50-50%. Tako da, ako želite, baš onako malo zdravije. Super je, baš ekstra. Sad ćete da vidite. Ne bi da ništa bacim. Evo ovako. E, sad ću vam pokazati šta ću još od ozgoda uradim. Sad sam se sjetila umeđu vremenu. Evo ovako. Znači, sve ćemo da skinemo. Evo ga. U međuvremenu sam se sjetila šta ću da napravim na ovo od ozgo. Ovako, znači malo poravnamo sad. I pola banane sam uzela, kao što vidite, pola banane. Napravit ću, evo ovako. Pošto se moja snajkica zove na slovo V, neću da vam otkrivam kako se ona zove, i onda ćemo ovako da stavimo jedno slovo V. I ovako. Stavit ćemo jedno slovo V i onda ćemo da dodamo još malko ovih, kako se zove, badema. Od ozgo ćemo da pospemo, pošto je se zadnji put jako sviđalo kad sam pravila ono sa jagodom, rekla da je fenomenalno. Ali ću da napravim čak i od onih mojih badema, pa ću da iseckam u mašinu, ona mi je ipak malo lepše nego ovako ovo. Evo. Ovaj badem ću da iseckam u mojej mašini. Evo, kao što vidite, napravila sam. I sad ću da stavim ovo samo ovako ovdje po slovo V. Samo po tome ću da stavim tako. Evo ovako. To ja sad nešto iz svoje glave bez veze. Ali nadam se da će se i vama dopasti. E, tako, slovo V. Dobro. Šta ćemo još? Da još nešto stavimo od ozgo. Mogu da stavim samo malko ove korice od naranđa još, isto da izrendamo od ozgo samo tako malo. Da bude čisto malko nešto drugačije, da ne bude uvijek isto. I eto. Super. Ma, ko kaže da nisam majstor za kolače? Pogledajte kako je lepo ispalo. Vidite. Slovo V, vidi se od ozgo naranđa i svašta nešto se vidi. Je, sad idemo u rernu da stavimo. Da se peče nekih, pa probat ćete sa čačkalicom. Ne znam tačno, stvarno ne znam tačno da vam kažem koliko treba. Ali sa čačkalicom probati, to je to. I evo, dragi moji, kao što vidite, kolač je gotov. Vidite kako se lepo ispekao. Baš je onako i lepo, jako lepo miriši. Ostalo je slovo V, kao što ste vidjeli sa ovim gore bademima i sa tim svim.
Ja ovaj kolač danas neću sjeći, samo ću da otvorim ovo sa strane kad se malo prohladi i pokazat ću vam presjek. Rekla sam da ja to sutra nosim tako da ga neću načinjati. Ja mislim da je super, ako ja stignem, ja ću njega sutra uslikati pa ću vam pokazati tamo na onu zajednicu. Ako stignem, ako ne stignem, ništa. Uglavnom da znate, kolač je stvarno ekstra pošto smo ga već probali svi i znamo da je jako lep, tako da nećete se pokajati ako ga napravite. A kao što znate, jako je zdrav. Eto, ljubim vas puno i pozdravljam do sljedećeg puta. Ako ste sa mnom zadovoljni, onda mi lepo dole komentarišite nešto. Ili mi udarite jedan lajkić ili se prijavite na moj kanal. Eto, to je to. Ćao!